Poštovani gledaoci, dobar dan. Ukoliko želite da budete u toku sa svim dešavanjima, kako u svetu, tako i kod nas, na pravom ste mestu i u pravo vreme. Moje ime je Irena Atanasković-Hrnjak i želim vam dobrodošlicu u novi Pink World News. Počinjemo. Usvajanje deteta je čin plemenitog karaktera i kao takav zavređuje afirmaciju i podršku društva u najširem smislu. Ona je direktorka korporativnih komunikacija Color Press Grupe, predstavlja februarsko izdanje časopisa Lepota i zdravlje. Naš današnji gost, Milica Đokić. I kao što ste navikli, u svakoj emisiji istražujemo po jednu temu. Pogledajte šta je za vas to pripremila novinarka Marina Maksimović. U današnje vreme veliki je broj parova koji su se odlučili da usvoje jedno ili više dece. Te tako ni javne ličnosti, kako sa domaće, tako i sa svetske scene, nisu izuzetak. Najčešće se za usvajanje odlučuju ljudi koji ne mogu imati decu, ali ima i parova koji se i pored svoje biološke dece ipak odluče na ovaj korak. Sigurno najpoznatija usvojiteljka jeste svetski poznata glumica Angelina Jolie, koja ima 6 dece, od kojih je 3 usvojeno. Posle posete Tanzanije 2002. godine usvojila je dečaka Medoksa iz Kambodže, koji je tada imao 7 meseci. 3 godine kasnije u porodicu je stigla 6-mesečna Zahara iz Etiopije, a 2007. godine zajedno sa tadašnjim partnerom Brad Pittom glumica je usvojila i 3-godišnjeg Pak Satijena iz Vijetnama. Veliki sam poštovalac svakoga ko to uradi. Mislim da je to vrlo hrabro, humano. I ako već vas Bog nije obdario i bilo kog razloga, onda zašto ne učiniti srećnim neko detence koje je nažalost ostavljeno. Davne 1993. godine poznati sada već bivši glumački par Tom Cruise i Nicole Kidman usvojili su devojčicu Isabel, a 2 godine kasnije dečačića Conora. Tom Cruise je tada za medije izjavio da decu koju je usvojio smatra svojom decom i da podela između usvojene i biološke dece kod njega ne postoji. Svakako imam veoma pozitivan stav. Strašno je videti tu malu decu bez roditelja. Evo samo to, deca bez roditelja, to je nešto strašno. Proces usvajanja deca u našoj zemlji mnogo je zahtevniji nego u zemljama zapada. Međutim, i kod nas ima primjera javnih ličnosti koje su se odlučile na ovaj prelepi čin. Proslavljeni košarkaški as i predsednik Olimpijskog komiteta Srbije Vlade Divac već godinama usvojenu ćerku Petru odgaje zajedno sa svojim biološkim sinovima Lukom i Matejom. Petra je brzo postala mezimica u porodici, a Divac ističe da je i dalje zainteresovan za usvajanje dece. Muzičar Sergej Ćetković posle 12 godina braka sa svojom suprugom Kristinom ostvario je najveći san da postane otac. Ćerkica Lola došla je u njihovu kuću iz doma za nezbrinutu decu Mladost u Bijeloj, a srećeni par je odlučio da svoje mezimice podari i sestru Milu, koju su takođe usvojili. Odrastanje 2 mezimice svakako je oplemenilo njihove živote u kojima su osmeh i radost najvažniji. Ta deca se isto jako voli, ja znam, imam i u okruženju svom prijatelje koji su usvojili 2 devojčice i to je ljubav potpuno kao da su izašli iz njenog stomaka, ona ih toliko voli i otac naravno, tako da naravno da sam pristalica toga. Jedna od najvećih humanitarki na regionalnoj estradi bila je bez premca kraljica romske muzike Esma Redžepova, koja je sa suprugom Stevom Teodosijevskim odgajala 47 dece. Za života odgajala je 47 ćerki i sinova, 121 unuče i 1 praunuče. Bez greške je znala sva njihova imena i pomogla im da se razviju u muzičare. Ali ja imam prijatelje koji su usvojili 2 dece, to je jedna srećna porodica i s to, gledajući to iskustvo, mislim da je to jako lepo, jako važno. Oni su sad jedna srećna porodica. Mnogo je poznatih ličnosti sa svetske i domaće scene svojim postupcima dalo primer mnogim kolegama na koji način mogu da iskoriste svoju popularnost i finansijsku dobit koju donosi njihovo zanimanje. A i ekipa emisije Premijera ovim putem apeluje na sve ljude dobrog srca da pomognu mališanima kojima je potreban dom. Poštovani gledaoci, naš današnji gost je Milica Đokić, direktor korporativnih komunikacija Color Press Grupe. Dobar dan, dobrodošla. Hvala Irena, bolje vas našla. Kako si? Hvala, lepo. Nismo se baš dugo družile.
Dan pred vikend je uvek lepo, tako je. A imali smo puno lepih projekata, naravno, u prošloj godini, a planiramo mnogo lepih i u narednoj, odnosno u ovoj tekućoj. Tako da zadovoljni smo i mi u magazinu Lepota i zdravlje i uopšte u Color Press grupi. Da. Šta je ono što je obeležilo prošlu godinu? Ajde da krenemo negde od toga. Nama su prošlu godinu obeležili zaista brojni događaji. Imali smo sjajne ekskluzive u našim magazinima i u svakom slučaju konferencija magazina Lepota i zdravlje Pro Femina, na kojoj stalno pokrećemo neke nove teme, na kojoj stalno rušimo neke tabue, trudimo se da podižemo svest kako raznim bolestima, tako o temama koje su bliske ženama, ali i svim ljudima koji žive ovde, šta je za nas suštinski bitno. Na neki način pokrenuta je duhovna revolucija koja smo sve više svesni, iako živimo u dobu digitalnih medija, kada ne možemo prosto da... Ali se borimo. Borimo se protiv telefona koji je sada, čini mi se, postao naš organ. Mi bez njega više ne možemo. On nije ni gadget, nije ni nešto što ponekad koristimo, nego prosto mi se loše osjećamo, zapravo većina ljudi, ukoliko on nije tu. Tako da je uvek lepo uzeti po neki magazin, pročitati ga u nekom svom dragom kutku ili popričati sa pravim i realnim ljudima koji sede preko puta vas, osetiti im i emociju i u glasu i u očima, a ne samo gledati ono što se zapravo događa na nekim ekranima, telefona ili tableta. Tako da je to bilo zaista, o tome se dosta pričalo u prethodnoj godini, a mislim da ćemo nastaviti o tome da pričamo i u sledećoj. I lepo je osetiti neku novinu tako u rukama, pogotovo kao što je Lepota i zdravlje, stvarno kvalitetna novina i mnogo lepog, mnogo što što ima lepog da se pročita u ovom broju, tako? Mnogo lepih ljubavnih priča. Februarski broj uvek je pre svega naravno namenjen tom mesecu ljubavi i sve teme jesu ljubavne, te je tu i naš ljubavni specijal. Pre svega na naslovnoj strani imamo protagoniste filma 50 nijansi sive i sada 50 nijansi mračnije. A onda smo razgovarali sa našim poznatim parovima, kao što su i Janko i Biljana Tipsarević, Ognjen i Danijela Amidžić, zatim Ivan Bosilčić i Jelena Tomašević, koji su nam na neki način otkrili njihove ljubavne priče. Kako je to bilo od starta, kako je sada, kako neguju svoju vezu i brak, koliko su deca uticala na to da se to promeni. Tako da zaista, zaista imamo puno zanimljivih tema u februarskom broju. Šta je ono što imamo, recimo, o lepoti i zdravlju da čitamo u ovom broju? Vrlo zanimljiva tema. Da li su to neki saveti, preporuka? Naravno, u svakom mesecu zapravo aktualno je stanje naše kože i uvek treba da vodimo računa o njoj, pogotovo sada kad je ovako hladno, ona zahteva vrlo posebnu negu, ali ono što je po meni obeležilo ovaj broj je magazina Lepota i zdravlje kada je zdravlje u pitanju, zapravo radi se o bolesti. Da li treba ćutati ili pričati o bolesti? Koliko nam znači ako podelimo svoje realne probleme, zdravstvene probleme sa ljudima oko nas? Mislim da nema pravog saveta, mora da bude individualan razgovor sa psihologom da bi ljudi zaista shvatili da li će im to prijati ili ne. Ali u svakom slučaju preporuka ljudi sa kojima smo mi razgovarali u magazinu je da se podeli svaki problem koji je zdravstveni, kako biste čuli što više informacija o tome, kako biste znali da li postoje neke stvari o kojima možda brinete, ne biste trebali, kako biste čuli savet ko su pravi lekari, koji su zaista pravi lekovi, da li postoji neka alternativa za neke medicinske preparate, tako da je uvek dobro pričati. I to je nešto što uvek u Lepoti i zdravlju se provlači kao tema. Zdravlje, bez zdravlja naravno nema ni lepote. I ono što je zanimljivo ovih godina, tako reći, estetska hirurgija. Ima dosta toga i tu da se, jel tako, pročita i po koji savjet. Kako ti gledaš na to, na silikone, na sve što nas okružuje u današnjici? Pa ja zaista nemam ništa protiv da se ljudi ulepšaju. Čak ne mislim da to treba da rade samo žene, mada ovde na Balkanu gde mačoizam preovlađuje i gde se muškarci čak i da to urade, ukoliko ne pripadaju gej populaciji, ne bi to ni priznali, verovatno. Ono što su oni prihvatili donekle je presađivanje kose, koliko sam uspela da primetim. I to je to. Što se tiče žena, kod njih je već sve nekako prihvatljivije i mislim da je ženama dozvoljeno, kao što im je dozvoljeno da stavljaju šminku i da se ulepšavaju sa nakitom, tako mislim da im se lakše i prašta kada urade neku estetski zahvat ili korekciju.
Naravno da čak u medicinske svrhe estetska hirurgija postojala je od uvek i treba da postoji, jer postoje ljudi koji su u raznim nesrećama ili čak i urođeno imaju neku manu koja isključivo može se reši estetskom hirurgijom. Tako da lepota i zdravlje od uvek bila naravno pobornik toga, ali ne u smislu da preteramo i da napravimo od svog lica ili tela nešto što se na prvi pogled vidi da nije prirodno, jer to se zapravo nikome ne sviđa. Ako želite da privučete pažnju i muškarca, ne verujem da će ikome od njih da se svidi nešto što je totalno neprirodno, ali ukoliko je to neka mala korekcija, mislim da je vrlo, vrlo prihvatljivo. Prihvatljivo, da, tako da, da. Nekako sve više i više i vidimo i žene, ali neke preteruju, nažalost. Nažalost, da. Ali mislim da su se, da se većina njih pokajalo nakon tih zahvata, jer u posljednje vreme sve više jedna od zanimljivih tema u lepoti upravo jeste i to kilaža. Pošto mislim da smo, kao što smo opterećeni svojim licem, opterećeni telom, pogotovo što se u posljednje vreme dešava to da od nas te upravo naslovnice zahtevaju da izgledamo mršavo, jedno vreme čak i anoreksično. Međutim, taj trend se menja i možda će to obeležiti 2017. godinu, jer čak se snima i film o Barbiki koju glumi devojka koja uopšte nije tanka, nego je čak vrlo... Buca. Pa ne mogu da kažem ni da je buca, ali jedna prosečna žena koja je pre svega srećna, zadovoljna svojim životom, vrcava, duhovita, malo pomalo možemo reći i feministkinja. Ali u svakom slučaju ono što je najbitnije je da mi zavolimo svoje telo. Da. Ukoliko ga mi volimo, srećen, i ako se mi dobro osjećamo u njemu, ljudi će nas apsolutno tako i videti. Jer vraćamo se na ono, postoji nešto što se vidi samo u pogledu ili u pokretu i jasno govori da li smo mi time zadovoljni ili ne. Vrlo često smo bili u situaciji da smo izloženi raznim dijetama, veoma nezadovoljni, da nam se strašno menja raspoloženje usled toga što smo gladni, jer zapravo jedna od osnovnih potreba jeste i zadovoljiti. Znači, ne smete biti gladni, jer sve što se, sve loše može samo da vam se desi tada, znači ishrana mora biti uvijek vrlo kontrolisana, tako da mislim da čovjek treba da povede računa i o tome. Hoću da se osjećam dobro u svom telu i to je na neki način poruka magazina Lepota i zdravlja. Osjećati se dobro sam sa sobom, čak i ako ste single u ovom februaru, kada će vas svi bombardovati povodom Valentinova, vi treba da se osjećate dobro, da uradite nešto super za sebe. Pardon. Ako nema neko da vam kupi poklon, onda vi to možete uraditi sami. Sami za sebe. Da. Pročitati neku super knjigu, otići u neki super restoran, znači može i sa prijateljicom i sa rodbinom i sa majkom, zašto da ne, ali treba da se osjećate dobro, a ne treba se osjećati loše zbog toga što možda nemate partnera. Da, to je lepa poruka za našu današnju emisiju i samo da te pitam za planove u 2017. Da li već imate onako uveliko kujete planove? Naravno, mi već imamo maltene plan svih brojeva koje ćemo odraditi. Nije važno, do kraja godine. Tako je, naravno da će se delimično to promeniti usled aktuelnosti koje se budu dešavale kod nas i oko nas. Naravno da je Profemina konferencija jedna od najvažnijih planova. To je već tradicionalno postalo, da. 2017. će se desiti peti put u aprilu mesecu u Mixer House-u, tako da mislim da će se i tu pokrenuti i otvoriti mnoga pitanja, ali i dati odgovori na njih, naravno. Hvala ti, Milice, puno na ovom gostovanju i vidimo se uskoro, naravno, sa nekim novim novostima. Hvala ti. A mi, poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Na sredini smo današnjeg druženja, a do kraja Pink World Newsa gledat ćete. Oni su poznati, mladi i uspešni youtuberi. Naši današnji gosti su Nikola Đorđević i Đorđe Đorđević. Najsvežije vesti stižu nam iz Crne Gore. Novinar Božo Dobriša ovoga puta razgovara sa pevačem Nemanjom Stevanovićem. Poštovani gledalci, naši današnji gosti su mladi youtuberi Nikola Đorđević Nix, dobar dan, i Đorđe Đorđević Đole Full, da, tako je. To su vam ova umetnički nadnici, da. Kako ste? Dobro smo, vi? Dobro, hvala na pitanju. Ja sam odlično. Odlično. Kad kažemo mladi youtuberi, šta to znači za sve oni koji ne znaju? Pa po mladi, podrazumio sam da smo krenuli kao od mlađih godina. Konkretno, ja sam krenuo sa 13 godina oko YouTube-a i sad već radim ovo od 4 do 5 godina, tako da
bukvalno od malena, pa sve do sada što smo radili smo da. Učinili. Vi imate svoj YouTube kanal, da, tako koji se zove Full TV. Da, da, tako. I on ima nešto mnogo, je li tako, 350.000 subscribera. I preko. I preko 200 miliona pregleda. Da, tako. Kako ste to postigli? Klijenci vas obožavaju, je li tako? Da. Pa znate kako, kažem, 4 godine rada, svakodnevnog izbacivanja klipova, interesantnih klipova, svi mi smo video igrice, već vam radimo, neke skečeve, vlogove, iza njega naravno imamo muziku, trenutno što radimo. Tako da sve smo ono, baš mnogo stvari smo pokušali da radimo i našli smo u gamingu konkretno, kao igrice, kako se igraju, neke smiješne stvari oko njih i sve takve neke, ono, smicalice. Da, vi ste na sasvim neki drugačiji način pristupili publici sa tim igricama. Kako je došlo do te ideje? Vi u stvari kroz te igrice kako pričate i sa vašim fanovima u stvari igrate igricu. Da, da. Ajde malo to da nam približite. Da, znate kako to nastao bilo? Kažem to, kad sam bio 7. razred, gledao sam kako neki ljudi igraju jednu igricu koju zove Minecraft. I sad, vremena sam učio njih kako se igra i sve to. Ja rekao, pošto oni mogu to da uraditi, da se imaju da uče druge ljude, zato što ne bih ja mogao da probam. I polako sam kao sam krenuo probao. I posle nekog vremena pridruži mi se moj rođeni brat. Rođeni brat. Da, imamo još jednog brata koji zove Luka Jerković, koji mi je brat tetke. I nas trojice sad držimo zajedno taj Food TV kanal i, kažem, posle 4 godine stekli smo sve ovo. Da. A kako to igrate igrice sa vašim fanovima? Kako, na koji način? Pa imamo, možemo razne stvari da radimo. Primjer, da igramo neku igricu koja se igra u više igrača. I sad pozovemo fanove, bude nas lupom 8-orica, 10-orica i pričamo, igramo. I možemo kako vam se oni pridruže i kako vi to snimate onda? Pa kažemo, pričamo preko, ajde primjer, preko Skype-a, tako, nešto, pozovemo ih sve to. I igramo bilo što nam ono padne na pamet, što bi oni voljeli i što bi drugi ljudi voljeli da gledaju. I da naravno nauče nešto ili da se nasmeju, bilo što. A vi ste u stvari, vi tu igricu znate, da, u prste, što bi se reklo. Bukvalno. I vi uvek pobeđujete ili pustite i fanove malo da pobede? I fanovi mora nekada pobede, naravno. Ne možemo bude najbolji u svemu, ali dobro. Da. Ko je najbolji među vama? Vas trojica? Oko igrica? Ko je tu? Da, oko igrica. Pa, ajde kažem da ja sam oko te naše glavne igrice koje zove Minecraft, a naš drugi brat Luka, on je oko igrice koje zove GTA 5, koji je mnogo popularan trenutno kod nas i mnogo je sva deca vole da gledaju i da igraju i sve to. A Nikola? Ja sam malo slabiji u igricama. Da, on više on je više u pevanju. Da. Kada radim neke skečeve, kada radim neke vlogove, neke smešne klipove. Challenge isto. Znači svako ima neki svoj deo, je li tako? Da, da, tako je, pa smo spojili energije i dobili današnji kanal. Da, dobili smo Food TV. Šta vam pišu vaši fanovi? Kako komunicirate sa njima? Kako komentarišu oni ceo vaš rad? Pa znate kako, dosta njih nam se zahvaljuju što smo tako gore svaka čast, jer se dosta trudimo kod toga, smešne stvari izbacujemo, mnogo zanimljive. I bukvalno komentari, imamo na svakom klipu po 500-600 komentari. Ponekad dosta čitamo, stavimo one top komentare, označimo i sve to. A imamo i naše socijalne mreže, Facebook i Instagram naravno. I tu naravno gledamo, čitamo komentare, odgovaramo ponekad i često smo aktivni tamo. Kako postižete to? I škola i... Jel si u školi to radi ili van škole? I u školi. Socijalne mreže i u školi konkretno radim, zato što ne može se stigne. Na času? Na času nemojte, da. Da. Kažem, pošto sam sad trojica i možda sad, zbog gdje nas je dosta, možda da postignemo iz škole i sve, zato što ako jedan ne može da stigne nešto da uradi, može uvijek drugi pokrije to. I bude mnogo lakše za ono koji nije mogo stigne. A šta su u stvari skečevi? Pa, kako vam objasnim? Ajde kažemo, kratki filmovi koji traje oko par minuta, tako od 5 do 10 minuta. Zabavno karakter. Da, zabavno karakter. To vi osmišljavate ili? Da, naravno. Što nas mislimo, samo zapičemo neki papir i kažemo, ajde sad u subotu ima se imao nešto oko toga i tako i uradimo. Ko ima najviše inspiracije za tako nešto? Svi smo dobri, da i svako ubaci po neku ideju, ne može samo jedan kaže, evo radit ćemo to i to i tako ne bude. Ne, nego polako svako po nešto malo dode i sve bude nekako zanimljivije i zanimljivije. Naprimjer, nekad Joel ima neku bolju ideju pa radimo njegovu, nekad ja, nekad Luka i tako, menjamo se. Nema svađe među vama, znači svako radi svoj posao. Pa da, naravno. Pa braća smo ipak. Ali ima zarade tu?
Pa ima. Dobro, nećemo ciframa, ali da, važno pa, naravno, gledajte, da ste mladi, uspešni, da, naravno, je li tako? Da, tako. Pa, ako ćemo iskreno, najviše sa tim novcem pomožemo našim roditeljima oko plaćanja računa. Fino, vi ste ugledni. Da, trudimo se. Bili smo na neki odmor od ovu za vreme leta, tako da sam dosta zahvalio oko toga i polako im vraćam sve što sam dali za sad, ono. Da. Što sam zbili čuvali i sve to. Ogajili. E sad da krenemo od onog lepšeg dela za Nikolu. Ti si izbacio ovaj novi singl Nikad do sad. Da, tako. Jel' tako? Eto, to je nešto novo kod tebe. To da. Bio je jedan, jel' tako, pre ovoga? Da, jeste. Kako se zvala ta pesma? Limuzina. Limuzina i sad Nikad do sad. Da, tako. Da. Kaži mi, ko je radio tu pesmu, gde se radio spot? Pesmu je radio Filip Mladenović, veliki pozdrav za njega. Ćopi, ćopi. Onda spot je radio Petra Drašković, KDM ekskluziv. Studijski je spot. I tako. Da. Tu su neke limuzine, neka kola, nešto. Ja sam to videla. Sve što je sad aktuelno. Pa da, tako. Da. Ja mislim da svaki njegov spot mora da ima barem neka kola u pozadini. Znači, on se profilisao za taj deo, tako? Da, pa da, ja sam više baš za to. Nekako sam se tu pronašao. Da. I to ti baš ide. Pa... Kada ćeš krenuti sa nastupima ili si još mlad? Meni najvažnije zbog toga. Ja mislim da ćemo od ove godine krenuti sa tim nastupima. Sa nastupima? Da, bio bi red. Bio bi red. Da. Već, tako mladi i ambiciozni. Pa naravno, kažem, od mladih godina krenuli i sad želimo sve ono što brže, što bolje. I pesma već ima 1,5 miliona pregleda, tako? Pa da, tako je, baš sam zadovoljan kako je prošlo, s obzirom da tek imam 18 godina i da sam relativno skoro ušao u ovaj estradu, ako tako nazovemo, ili komercijalnu muziku. Prezadovoljan sam, za dva meseca, malo manje dva meseca, 1,5 miliona pregleda, ne znam, 3-4 hiljade komentara, i tako. Savršeno. To su sve u stvari ovi fanovi. Da. Šta sada planirate u ovoj godini? Da li su, imate neke dugoročne planove? Pa, konkretno oko njegovih pesma. Želim da izbacim, varam još. Ja sigurno ću da izbacim jednu ili dve pesme. Jednu pripremam već. Za leto imam jednu sigurno, sad da vidim nešto malo pre. Kako će biti? Pa BMW se zove pesma. Zašto sve tako? Sve nešto oko automobila, a? Pa da, kažem. Pa ne znam, ja... Ako ovako nastavim, neće ostati više koji ide na broj. Za Full TV nešto planirano konkretno nemamo, ali znamo da redno izbacimo, redno radimo i naravno uvijek se stvori neka nova ideja, nešto novo da probamo i sve to. Radili smo pre i nastupe, sad da tačno osetimo. Pa imali smo u Kragujevcu i tako. Da, imali smo u Kragujevcu. Baš vezano oko Full TV. Da, gaming nastupi, mnogo bilo čudno i mnogo zanimljivo. Kako to izgleda? Kako to bude na nastupima? Na primer, 3-4 kompjutera poređeno i sad igramo ja, Đole i tu su bili kolege sa YouTube-a i sad na platnu, projektor, i sad oni gledaju uživo kako mi to igramo. Evo, na primjer, FIFA igramo ja i Đole i sad svi vidite kao Đole, Niksa. Da, oni su svi u publici gledaju nas bukvalno uživo što mi radimo. Čak 800 ljudi je bilo na nastupu u Kragujevcu, baš smo zadovoljni bili tog perioda i rado ga se sećam. Nastavit ćete, jel da, sa tim nastupima, što se igrica tiče? Ako se pruži prilika, i naravno za njega nastupi oko pevanja i sve to. Da, to će biti. To su neki planovi za 2017. godinu. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Sljedećeg puta možemo da pokažemo gledalcima kako igrate te igrice. Naravno. Dogovorili smo se. Hvala vam puno. Hvala vam. A mi, poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Pa jesi možda misija nama Crnogorcima nekako da se odužiš, imaš možda neki plac, možda neka pjesma tradicionalna sa nekim našim? Može i to, ili bilo koja vaša omiljena pesma, može, nikakav problem. Ko ti se ovako sa naše scene posebno sviđa? Pa šta znam. Može i pjevačica da bude. Da, pa ne znam, ja sam stvarno dobar, naprimjer sa Bojanom Marovićem, baš sam ga vidio, Preksinović sam ga vidio, malo popričali, on mi onako dragi, stvarno, njegove pesme. Jadranka Barekta? Jadranka je moja drugarica i koleginica iz Granda, stvarno ona, odličan je pevač, odličan je radnik i dobra drugarica. Odavno ništa novo nisi snimio, ja bih rekao, ili zadnje je bilo Ne zaboravi. Ne zaboravi u martu. Da. U martu, ali... To je sad za ovu eru. Da, brzo živimo, tako je. Nisam hteo ništa na silu, ništa nisam valjano našao, pravo da ti kažem, ali imam jedan duet snimio koji treba da izađe u narednih par dana, treba bude završen spot. Pa ću čuti te pesmu. To je jedna devojka iz Čikaga, jedna mlada devojka koja me pozvala da budem gost njen. I baš je dobra pesma i bit će onako lep spot i super.
klubska pesma, brže onako. Nije duje sa starletom, jel tako? Jer ozbiljni pjevači danas radi medija, sarađuju sa ko zna kim, da bi dobili eto 5 minuta slave. Dobro, ja ne razmišljam tako, iskreno ti kažem, ja ipak mislim da kvalitet nađe svoj put i jeste to neki danas, da kažeš, duži put, da ne kažem teži ili duži, ali mislim da to meni nije potrebno. Kao i do sada radim, kao što sam radio, tako da zadovoljan sam. A kao bi te to pozvala neka kvazi pjevačica ili starleta za časove pjevanja, bili pristao, bili dao ili pa ne, kada bi dobro platila? Pa ne bih ja mogao da dam časove pjevanja, ja nisam nastavnik pjevanja, ja oženjen sam, tako da ne ide. Da nisam, ako momak živiš. Da nisam oženjen pa bih i dao časove, ali pošto jesam, onda to nećemo sada radimo. Tako da morat će neko drugo osobrati. Eto, baš mi sad jedna koleginica iz Pinka žali mi se, sumlja da je muž vara. Pa da li ti misliš da danas svaki muškarac vara? Da dođe kad tata neka? Pa ne znam, sve je to individualno. Znaš, sve je to stvar izbora u stvari. Da. Hoćeš ili nećeš. Znaš, zavisi šta su ti prioriteti u životu. Tako da ima nas raznih. Iskoro neki naslov, eto da pitamo, to interesuje javnost. Nemanja bježa od Milene Ćeranić. Ma možemo li to da prokomentišemo? Ma ne, to je nebuloza, nema to veze. Mislim, nismo se vidjeli, nismo se sreli, ništa, ne. Ona je naša draga gošća, pa kako je tvoje mišljenje o njoj? Pa ne, znači kako, to je bilo nekad u mojoj prošlosti, bili smo zajedno i to je bilo tad, sad ne, čao, čao, to je stvarno sve najbolje, naravno, nemam ništa loše da kažem. Princ u tvojoj bajci, koja je princeza u tvojoj bajci? Pa princeza je definitivno moja, mala princeza je moja čerka, velika je moja supruga. I Jelena. Planovi za naredni period, da čujemo neka nova pjesma. Pa da, evo, taj duet. Da, duet Ne ide vatra s vatrom, treba da izađe neki 10-15 dana, recimo, to je to što se tiče karijere, planiram malo da im iskreno ti kažem i da skijem na Kopaonik, tako je to, posle u Bosnu par dana, radno. Nova doza najsvežih vesti vas očekuje sutra u isto vreme i na istom mestu. Preporuka za vas je da nas pratite na kanalu Pink World, Pink 2, kao i da na portalu Pink.rs saznate sve najvažnije vesti. Prijetno večer!